Dobroveče, zadrugari. Zana, zapad, zakonačujem. Nadam se da me vidite, da me čujete. Gdje si, Jovane, kralju? Gdje si, Mićo? Kako si, Joki, se dobri? Odlično. Prije neki dan mi je bio drug sa Kipra i svratili smo u neki kafić kod Taš Majdana i ja mu kažem, reko, ovo ti je bazen na Taš Majdanu, najpoznatiji što se tamo kupa lepi Mića Leti. Tako da, eto, što da ti kažem, postao si poznat po bazenu, to je to. Tako je, Burazir. Reši, šta je sa čizmama? Biće. Čekam malo da zahladi, od oktobra, može? Ti znaš šta dodi Amiđa, zanimaš ko samo kaže, postać Amiđa, biciklo, ništa se ne sviđa. E, to, biće, Mićo. Dobro, evo. Ja se dam da za novu godinu kao poklon. Može, stiže Deda Mraza, to je to, rešeno je. Volao bih Miljanu Kulić da vidim. Dobroveče, Jovane, dobroveče gledalcima. Dobroveče, Miksi, kako si? Umorno, onako, mnogo toga bih rekla na sve ove predđašnje teme. Dobro. Upravo dižem ruku, ali očigledno ne treba da dižem ruku, treba ovde kao skakavac da skaču. Mnogo šta bih rekla i na temu Milaninu sam prespavala više. Jedno te isto, jel te? Za Anandi isto, za Nali i Anjuša, za njihov celokupan odnos. Ali dobro, tek ćemo pričati svake nedelje. Imam čast i zadovoljstvo da odem na intervju jer gledalci žele da čuju moje mišljenje, pa ću se rado izjasniti sve ovde što ja vidim. Miljana, sve se slažem, ali imam nešto odmah na početku da ti poručim, nešto možda i neočekivano i nešto što možda nisi mislila da ću ovako započeti ovo veče. Ali kako bi rekla, ako te neki rekao, oženio svoju suprugu Jelenu Ilić i da je danas izgovorio sudbonosno da. Ne, čekajte, nemojte aplaudirati, rekao sam hipotetički. Nećemo da aplauze, Darko. Kažem, nemojte aplaudirati, rekao sam hipotetički. Kako ti, Miljana, komentarišeš to? Poželila bih mu apsolutno svu sreću ovog sveta. Što se Jelene tiče i njega, Jelena je predivna devojka, o tome sam i pričala, vredna, fenomenalna bila prema Željku kada je Željko odlazio, čak i Jelenu, o Jelen imao samo reči hvale i pričao sve najlepše o njoj, čak je ona ta koja je i rekla Ivanu da ponese kofere sa stvarima Željkovim. Željkovim! Gde je? Gde je? Što sam re? Bravo. Gde je on rekao neka dođe Amebica, neću ja, pa je Jelena na kraju iznala. Jelena je devojka na svom mestu i svaka je čast. Što se njega tiče, želim mu apsolutno sreću, želim mu sreću svu ovog sveta. Samo naravno da i Lena i Željko budu deo te sreće. Ali Miljana, ti kao da si to donekle naslutila. U sredu kad si pričala između ostalog sa zadrugarima, nekako je to bila tema i rasplakala si se i nije ti bilo prijatno. Ne, dobila sam hipotetičko pitanje. Hipotetičko pitanje gledalca koje je Darko Tanasijević pročitao. Šta bih radila kada bi saznala da si Ivan u subotu ženi? Ja sam rekla da bih mu isto što i sada tebi. Međutim, tu sam se prekid filma mi se u glavi dogodio kada sam se setila Željka i onda se posle potegla ta priča da li će Željko ići na svadbu ili ne, pa mi se odmah stvorio film u glavi kako je Željko mali, kako će on to prihvatiti, da je još uvek mali da bi išao na takva mesta i jednostavno me je potreslo to što evocirala sam uspomena, što nije u dobrom odnosima ni sa Željkom, ni sa jednim, ni sa drugim detetom. Kako sa Lenom, tako ni sa Željkom. Šta misliš, kako bi to... Svojom odlukom posle realitija je to radio kako bi se dodvorio za drugarima ovde koji su ga napadali, narodu, kako bi opravdao peto mesto. Posle toga je samo inicijativno posle rođendana prestao kontakt sa Željkom, gde 11 dana nije imao vremena, 2-3 minuta da ga pozove, da ga pita kako je, šta radi, nego se tek setio kada je moja mama dala izjavu za novine šta smo trebali da lažemo, da ga ne viđa, da ga ne zove. Tada je pozvao kada je saznao za tu izjavu i kada je saznao da gostom u Narod pita da vidi malog, kako on kaže, citiram njegove reči, gde je mali.
Dete je naravno svakog dana sve lepo pričalo o Ivanu i non stop ga je pominjao. Međutim, kada izgubiš taj kontakt, 10 dana se nije javljao. 11. dan Željko rekao, neću Ivana, kakav Ivan, padne mi mrak na oči kad ga vidim. Gde smo bile i mama i ja šokirane odakle mu ta rečenica. Međutim, to je verovatno čuo ili u vrtiću, ili na plaži, ili negde. Tako da jednostavno, i posle one emisije Narod pita gde mi je psovao sve živo, gde je pričao o raku i o mojim roditeljima i mene napadao, sve je rekao, tako da ostavit ću to na Željku. Kad Željko bude porastao, da odluči da li će ga viđati ili ne. U ovoj situaciji sada trenutno posle svega ne i toga sam se i najviše plašila i zbog toga smo i mama i ja ovde pričala u realityu. Da li je uopšte pametno da Željko viđe Ivana, jer smo sumnjale i znale da će do toga doći, jer ne možeš, kad si ti prema Leni takav, nećeš biti dobar ni prema drugom detetu. Ali dali smo mu šanse i Napolju imao milion šansi, svaku šansu je prokockao, pogotovo sa onim kao šlag na torti u emisiji Narod pita i to je završena priča. Mislim, nije završena priča. Željko kada bude odrastao, sam će odlučiti da li će viđati Ivana ili ne i na tome stavljam tačku. Ali Miljana, dala si mi taman dobru uvertiru za ono što sam htio da te pitam. Da li misliš da sad, posle ove čitave ženitbe i ove čitave ceremonije, Ivan može da održi kontakt sa Željkom, tačnije da će to nekako produbiti taj čitav odnos, ili misliš da će posle ženitbe, grubo je sad reći, zaboraviti, ali da li misliš da će ga odaljiti od Željka? Pre ženitbe se on samo udalio od Željka. Posle rođendana, kažem ti, 11 dana nije pozvao, 11. dan kao s Marsa da je pao, nije imao vremena, 24 sata, 5 minuta da odvoji da vidi Željka. Tako da se sam odvojio od njega i kad je intenzivno imao kontakt sa Željkom svaki dan posle realitija i kada je svakog dana pozivao, dete ga je naravno Željko sve ljude voli i njega je zavolao i nazvao ga je čak i tata i ja sam ih slikala i sa poklonom gde je meni bilo puno srce kada je on došao u Niš. Bez obzira kako on kaže svratio jer je išao kod Jelene tamo kod njene porodice. Onda je obećao da će usput opet da svrati, da vidi, da svrati, možeš da zamisliš, da vidi Željka kad se bude vraćao. Međutim, nije, kako on kaže, svratio. Teško mu je bilo 5 minuta da odvoji, da dođe da ga vidi, a pritom je obećao detetu da će, ako bude dobar, da će da mu kupi igračku. Na što se nije pojavio u povratku i što je mene mnogo povredilo, jer me je Željko tog dana 10 puta pitao zašto, gde je tata, zbog čega ne dolazi, obećao mi je igračku i ostalo. Željko je vrlo pametan i inteligentan i apsolutno sve razume. Tako da ne bih dužila i da ti odgovorim konkretno na pitanje, mislim da ga ženitba ništa neće promeniti, da će ostati isti, kao prema Leni, tako i prema Željku. Nadam se da ako mu Bog da, mora da bude dobar otac prema ovoj deci koju ima, da bi mu Bog podario i treće dete koje želi sa Ivanom, naravno. Jer Bog sve vidi. Jel ti žao sad da stavimo na stranu sva ta negativna osjećanja prema Ivanu i sve to što se izdogađalo? Jel ti žao što ti nisi došla, da kažemo, do te neke tačke da ti stvoriš brak sa njim, da vi budete srećna porodica, da ta čita vaš odnos opstane, da Željko ima mamu i tatu pod zajedničkim krovom, da to sve ide nekako svojim putem? Jel ti žao sad, na primjer, kad čuješ da se oženio nekom drugom ženom, a da to nisi uspela ti da budeš? Jesi uopšte maštala nekad o tome sa Ivanom, konkretno? Ne, apsolutno, Ivanu je potrebna jaka žena, poput Jelene. On je uz pomoć nje ostavio alkohol i ona je zahvalna na tome. Ja nisam dovoljno jaka da bih ga okrenula na drugu stranu, tako da apsolutno smatram da on i ja nismo jedno za drugo, ni u kom pogledu. Ja se jesam, mi smo bili prvo prijatelji, sećate se tamo, iz tog prijateljskog odnosa je, taj prijateljski odnos je prerasao u ljubav. I on, bez obzira šta god ovde tvrdio i u prethodnoj sezoni mene ponižavao na najgori mogući način, da je prsten bio ovakav, da je fake veridba bila, da je ženio tamo u parovima još neke
reality učesnice. Ja znam šta je on pričao meni, kako se obhodio prema meni, šta smo ispod prikrivača pričali. Teško jesam podnela, zato sam se i diskvalifikovala iz tog realitija, jer mi je trudno i govorio da Bog da ti se raspalo to što nosiš u stomaku, svašta. Ja jednostavno da sam ostala u tom realitiju, ja bih spontani doživala. Izlazim iz tog realitija, opet razmišljam o njemu, gledam tu televiziju, pratim na streamovima, i sva onako polupana, idem u šupi, plačem, gledam ga sa drugim devojkama, ja trudna, i onda me pozivaju ovde, dolazim ovde da bih zaboravila svoje probleme, gde se moji roditelji striktno bune, kakva trudnoća, kakva trudnoća u realitiju i ostalo. Došla sam ovde i zahvaljujući ovoj kući i pozitivnim ljudima koji su bili u tim trenuci, u tom periodu oko mene, sam održala trudnoću. Inače, da sam ostala na polju, ja bih poludila. Spontani bih dobila, jer ja sam Ivana mnogo, mnogo, mnogo volala i naravno želila sam sa njim, kao i on sa mnom. A sada što on negira i ponižava mene na sve moguće načine i u emisijama i u realitiju ovde i na sve moguće načine, to govori o njemu. Interesuje me dve stvari. Kako ćeš objasniti Željku da njegov tata sada ima novu ženu i da je oženjen? I ako u budućnosti dođe do trudnoće, da li misliš da će, dobro, Željko je još mali, ali kad poraste, da li misliš da će moći da prihvati tog polu brata ili polu sestru buduću? Ja bih voljela da i sa Lenom Željko budu u dobrim odnosima, da imaju sestrinski odnos, kao i sa hipotetički, figurativno sada pričamo o Ivanu i o Jeleni. Ja bih zaista voljela pre svega da ima sa Ivanom dobar odnos, pa i sa Lenom i sa tim detetom ukoliko ga bude dobio sa Jelenom. Ja bih najsrećnija na svetu bila. Da Željko bude u fenomenalnim odnosima sa Ivanom, kao da imaju taj očinski odnos otac-sin, ja bih najsrećnija bila, jer smatram da će tek, da će mu tek biti potreban Ivan Željku. Dobro, Miljana, ovo je bila jedna tema koja me interesovala. Sad ćemo preći na drugu temu, a to je Terza. Pretpostavljam da već znaš o čemu se radi. Interesuje me kako sad gledaš na Terzu. Svašta se tu nešto izdešavalo, i za žurku i posle žurke. I on ti je tu obećavao i kule i gradove, rekao kako ćete popričati, kako ćete razgovarati o vašem odnosu. I za vreme reklama se pomirio sa Milicom. Kako ti na te stvari gledaš? Da li se osjećaš uvređeno, povređeno? Da li ti je iskoristio zbog kadra ili je nešto četvrto u pitanju? Evo ovde nešto dobacio. Što se tiče Terese, ja se jesam zaljubila u njega. Ali moguće to za 3-4 dana da se tako, da ti samo klikne? Ne, Jovane, nemoguće za 3-4 dana. Ja Terese upoznam iz prethodne sezone, gde smo bili u istom realitiju, gde sam plakala kada je on napuštao realiti. Bukvalno je u mojim očima i moj utisak je da je, utisak sam stekla da je dobar momak. Naravno, pod alkoholom imam pojačane emocije, nisam trebala sebi da dozvolim da se žvalavim sa nekim na žurci, pogotovo na ishod kako se na kraju završilo. Znači, ja sam njemu verovala, upustila se u sve to, noćima pre toga sam Urošu pričala da mi se Tereza sviđa i da jednostavno, da ne želim da ulazim ni u kakve emotivne odnose ovde, pogotovo o seksualnim odnosima uopšte nema govora, o tome ne želim ni da pričam više, da pravim budala od sebe, prvenstveno zbog Željka, jer Željko će poći u vrtić, to jest u obdanište i u prvi razred. Neke stvari mi nisu priličile ni tada, a pogotovo ne sada. A što se Tereze tiče, kažem, zaljubila sam se, svidao mi se, da alkohola nije bilo, ovde ljudi mene ne razumiju, da nisam popila to treće pivo, jednostavno ne bi bile prenaglašene emocije, ne bi ih ispoljila, sačuvala bih za sebe. Međutim, šta se dogodilo, videli ste svi i gledoci šta je on meni pričao, kako me je lepo lagao, šta mu je sve na pamet padalo, šta je pričao u onoj kući, da će porazgovarati sa mnom, na što je ujutru prišao, što me je povredilo, samo gde si Miksi, i otišao tamo u kuću. Ja sam očekivala razgovor, mislila sam da ćemo popiti tu kafu, da porazgovaramo o svemu. Međutim, onda sam za vreme reklama saznala da se poljubio sa Milicom i shvatila sam ga kao neozbiljnog momka, jednog momka koja ne zna šta će u životu, koja igra reality. To je moja krivica što sam pala i što sam
se zaljubila, mislim, u opet reality igrač. Eto, to sam htio da se nadovežem. Optuživala si Zolu kroz skoro ceo reality. Kad god se posađaš sa njim, ti kažeš ti si sa mnom bio zarad kadra, ti si mi iskoristio, da nije bilo mene, ti ne bi postao reality igrač, ti ne bi bio ovoliko drugo u zadruzi itd. Da li misliš da se Terza poslužio istom taktikom? Ajde, najblaže rečeno moguće. Pa Terza je znao. Znao je sigurno da sam ja zaljubljena u njega i da mi se sviđa. On je to znao, pretpostavljao je i osjećao je. Naravno, opet napominjem da čovjek kad popije prenaglašen da sam u emocije, zato je za neke ljude alkohol, za neke ne. Ono što se dogodilo u utorak meni uopšte ne priliči, ne samo meni, nego ni jednoj devojci, a kamoli majici. Jednostavno, alkohol je probudio to u meni, te emocije da ispolim. Onda osjećam se onako bedno, jadno, odvratno, nikako, samo zbog toga što nismo opstali u toj vezi. Jer ja se ne ljubim sa kim stignem iz ličnog hira ili zarad kadra, razumeš. Nego mi je krivo što nismo ni popričali o svemu, a već je otišao, već se poljubio sa Milicom, tako da ja mislim da je diskutabilno i degutantno više da pričamo o tome. Za ubuduće pamet u glavu. Više alkohola nema, jednostavno ovde sam na poslu, ovo je reality, ovde su sve reality igrači oko mene. Srcem ne idem, idem mozgom isključivo, a alkohol sa tim svim ne ide, sigurno. Evo, Miljana, volao bih tamo da vidim i Terzu, pošto pričamo o njemu, pa da čujem i njegov komentar na ovu čitavu situaciju. Dobro večer, Jot. Dobro večer, Terza, kako si, jesi dobro? Samo neki ljubavni brodolom i neke ljubavne afere. Šta ćemo, tako je. Osuđen sam na to. Kako ti ovo komentarišeš? Eto, dogodilo se to s Miljanom što se dogodilo na žurki. Ti to večer nisi hteo s njom da raskrstiš, nisi hteo da kažeš na čemu ste. Ostavio si prostor, rekao si razgovarat ćemo, popričat ćemo. I šta se desilo? Prve reklame, ti sa Milicom. Da li si izigrao Miljanu? Da li si ti malo više popio pa ti popustile kočnice? Šta je tu istina? E, ovako, iskreno, prvo... Sad sam čuo, sada je rekla da je zaljubljena, ja to nisam, niti me gledala ona, niti sam ja video da je ona nešto zaljubljena u mene, niti mi se obraćala, niti smo pili kafu, niti smo pričali da bi ja nešto skužio, razumeš, da se ja njoj sviđam. Drugo, kako se zove, da sam ja, da igram neki reality, ja bi terao možda tu priču još, razumeš? To se desilo, popili smo vamo tamo, ja sam to želao iskreno. Ali koji je tvoj prelomni trenutak bio da kažeš, e, od svih devojaka mi se najviše sviđa Miljana? Šta je to bilo prelomno? Je li ona bila ta prva koja je nekako na tebe vatreno krenula ili si ti već to imao negde u glavi? Ne, ja sam sama stajala sa Šankom. Pa zato i kažem, zato ga i pitam Miljana, zato ga i pitam šta je bio kidač. Mislim da je ovoj sad priči da je ona mene iskoristila, ne ja nju. Zato što ona više nije u nikakvoj priči, bebica odjavio, Zola odjavio, ona tu iskreno sad je sama. Meni nije potrebna nikakva priča, pogotovo ne priča na takav blamantan način sa tobom. To si ti. Naravno, ne priča da se ljubim sa nekim i da me neko šutne posle ljubljenja i svega i ovde da me komentariš od svi za stolom. Ja da se nisam zaljubila u tebi, da mi se ne sviđaš, ja sam nekako upustila. A kad si ti to meni rekla? Ja sam nekako upustila u sve to. Ja sam pokazala na delu. Pokazala? Da, na delu sam ti pokazala. Ništa, kako se zove, što se tiče, žao mi je, samo mi je stvarno žao što se desilo to. Mislim, nije me sramota, ništa što sam radio, ja sam to, to je to. Ne stidim se. Ne, ali... Pa stani, ne mogu sad da te razumijem. Samo je sramota zbog Milice. Jel ti žao, jel ti nije žao, jel te sramota, jel te nije sramota, moraš da odlučiš šta je tačno. Ne, žao mi je zbog Milice. Pa tako se izrazi, da. Zbog toga, eto. A nije te sramota što si mene povredio, što si me omalovažio? Mislim, nisi mogao ti mene. Ti si kriva, čoveč. Nisi mogao ti mene, sama sebe sam. Tako je. Sama sebe sam. Ti si mene poljubila prvo. Ne, nije tačno. Neka vrate klip, ti si mene prvo poljubio, ti si cijela večer igrao sa mnom. Ja sam sve vreme stajala kod zvučnika, na žurci volim isključivo sama da budem. Ti si meni sve vreme prilazio, pio i štikle. Pio iz štikle, ljubio se sa mnom, ne želim ovaj čopor da slušam i ove tvoje ovde
drugome koji žele da te odbrane. Ti si mene povredio kao ženu, ti si mene omalovažio, ti si mene ponizio bez jednog razgovora. Dva minuta pre toga si meni na sediću pričao da imaš emocije prema meni, da si drvetu pričao emocijama prema meni, a onda si se ljubio za vreme reklama meni lično. Ja sam drvetu rekao da imam emocije prema ovoj devojci. A meni si rekao da si drvetu rekao da imaš emocije prema meni. Ja tebi, ja kad sam s tobom pričao? Sa mnom si pričao tu na sediću kad sam te pitala šta te pitalo drvo, ti si mi sve ispričao. Ti si mi sve ispričao od A do Š, možda si lagao tada, kad lažeš, tada ili sada? A ne laži. Okej, nema problema. Terza, jer se sjećaš ti šta si se pričao? Ja ne znam jesi ti toliko popio, ti si obećavao i kule i gradove i svašta si... I sutradan, Jovane, i sutradan i posle žurke, tako je. Bravo, bravo, upravo je Miljana. Mislim, malo mi je nerealno... I posle drveta. Iskreno, ja sam, ja kad popijem, ja sam drugi čovjek. U meni, u mom telu ima neki drugi Terza. Čim popije, ja sam lud totalno. Ali bio si trezan. Ali bio si trezan. U sredu si bio trezan. Sačekaj, sačekaj. Posle drveta si bio trezan. Ti si isto pričao što i utorak. Ti si isto pričao što i utorak. Zato što lažeš. Isto si pričao u sredu što i utorak. U sredu si bio trezan. Posle drveta si razgovarao sa mnom i rekao si mi da te drvo zvalo, da si rekao drvetu da ćemo ulaziti postepeno u taj odnos, da imaš emocije prema meni. Pa dobro, ljudi su čuli. Gledoci su čuli šta si mi. Ajde, vidjet ćemo, ima klip, pa ćemo vidjeti. Terza, sad se postavlja ono ključno i glavno pitanje. Da li si to sve radio zbog kadra? Da li si to radio, ko što ti kažeš, zato što si bio pijan, pa ti je nešto u glavi sinula ideja? I da li bi sad, nakon svega, da stavimo sad Milicu po strani, da kažemo da Milica nije tu, da li bi ti uopšte bio u odnosu sa Miljanom ili si se ti sve vreme s njom zezao? A kažem ti, ja kad popijem, ja sam stvarno drugi momak. Ja, pogotovo i napolju, mene svi znaju takav, ja sam... Ali dobro, to malo zvuči, ali to malo zvuči kao uvreda za Miljanu. Kad kažeš, ja sam popio i kao... Vidi, ja sam i prošlu sezonu kad sam bio ovdje, isto sam to radio po žurkama. Skoro, mislim, i sa Majom... Da, ali u sredu nije bila žurka, Jovane. U sredu je bio kod drveta, drvo je pozvalo njega, gde sam se ja probudila iz kreveta. I pitala sam ga posle toga, on meni sam prišao, to jest na cigareti sam bila na zidiću, gde on meni prišao i rekao, zvalo me je drvo, rekao sam drvetu da ćemo postepeno graditi naš odnos, da ne želim da jednostavno odmah uđemo u sve to, da ne bi bilo isforsirano. Kako, nisam te razumela, Jovane? I šta se Miljana desilo? Gradit ćemo odnos, bit će sve super i sad odjednom sramota ga je zbog čitave situacije. Nije mene sramota ništa, nego mi se jednostavno ova devojka sviđa i to je to. Video si, izigrao me i to je to. Nije trebalo da mi priča bajke, s obzirom da zna da sam povređena i zna moju emotivnu nestabilnost i apsolutno sve, nije trebalo da mi priča bajke u sredu. Ajde utorak da uzmemo, da kažemo, popio je. A šta bi sa sredom posle drvete, jer si i tada bio mamuran. A baš bi volio da nađete snimak, da pustite u četvrtak, da vidimo šta sam... I urošno si pričao da ćeš postepeno ulaziti u odnos sa mnom. Da ćeš postepeno ulaziti u odnos sa mnom. I meni si na zidiću rekao da ćemo postepeno ulaziti, ne ulaziti u vezu. Ja sam rekao da treba vreme i polako da vidimo da li mi... Možemo ili ne možemo? Nisam rekao ću uđem s tom u vezu. Upravo to. Pa čekaj, šta to? Tako si rekao. A onda si izašao sa Milicom i ljubio se sa Milicom. A dobro. A što onda, Terza, što onda... Što te me vuče kad je ovoj devojci, to je to. Terza, što onda celo večer nisi bio sa Milicom i to je to? Što si uopšte, ako toliko voliš Milicu i ako su vaše emocije toliko jake, što onda nisi ispred sebe samo gledao Milicu i to je to? Ne postoji nijedna onda druga devojka za tebe. To večer ja sam stvarno malo više sam se opustio, popio sam 6 piva. Ali znam, ali to je toliko trivijalan izgovor. Dobro, jeste, jeste, glupo je. Ako nekog voliš, voliš ga i posle prvog i posle 10. piva, kako bi ti rekao? Jeste, razumem ja sve, razumem, ali mene je ponelo to i to je to. Što Trezan misli, što Trezan misli, pijan radi. Ja sam uradila ono što bih uradila i trezna sa tobom. Što trezan misli, pijan radi. Ja sam uradila isto, bih to uradila i u sredu i u četvrtak jer mi se sviđaš. A dobro? Zaljubljena sam u tebe. I od prethodne sezone. E, zato ne znam. Ti si onda mene samo povredio... Kako kad si bila sa bebicom tada? Svidao si mi se kao momak, nisam te gledala na taj način. Međutim, od početka sam fokusirana, od početka realitija na tebe. Na mene nisi popila sa mnom jednu kafu, nisi progovorila tri reči sa mnom. Uvek sam u guštu, uvek sam, ja sam takva sramežljiva devojka. Ja ti neću reći konkretno da mi se ti sviđaš. A zašto se nisi zapitao zašto sam uvek tu gde i ti?
Gde si ti bila? Uvek gde i ti sedeš u novom okrugom stolu. Sve nabraja. Ja sedim gde i ti. Sediš kod pape, ja sedim gde i ti, razumeš? I tu sam tu poznala bolje. Miljana, ko te ne zna, skupo bi te platio. I shvatila sam da si ti momak za mene. Dobro, sve ja znam. I da imaš tu karizmu i energiju i prelepo izgledaš. I fantastičan si, dobro si. Jovani, ko je ne zna, skupo bi je platio samo to. Obiti, dobro si momak. Dobar si momak, a ja takve momke volim. Dobar si dečko. Ja ne znam šta ti treba ovo srljanje. Sad si povredio Milicu, povredio si mene. Nema potrebe da povređaš devojke. Pogotovo mene ne, jer me znaš kao, jer sam ti prijatelj bila, što si sam rekao. Ti si mene povredio. Ti mene nisi.